kako smo mi oformili tu mesnu zajednicu, puno akcija smo napravili do sada. Napravili smo niz projekata, predloge projekata, imamo 10 projekata koje smo stavili na papir. I prošle jeseni arhitektonski fakultet je boravio ovde, znači turistički, onda su videli da smo mi jako zainteresovani da umemo to da pravimo, pošto sam ja treniran za projekte, u Americi sam bio 2 puta na treningu, znači ja sam to lepo napravio, njima se to jako dopalo i mi sada smo počeli realizaciju prvog projekta, a to je uređenje sale Doma kulture. Imamo niz drugih projekata, drugi projekat će biti uređenje luga, mi to zovemo lug, to je isto prostor preko reke, tu u centru sela, izuzetno povoljan, gde planiramo da napravimo tezge za pijac, da otvorimo seosku pijacu, planiramo znači jedno, da napravimo bazen za kupanje, za dečje igralište i takođe da napravimo za turiste, da napravimo kamping naselje. Da li imate podršku lokalne samouprave? Pa imamo, možemo da kažemo da imamo. Mislim, stvarno nam pomažu ljudi koliko god mogu, naravno znamo u kakvom smo situaciji svi, ali u principu imamo dobru podršku, imamo nekoliko važnih događaja tokom godine smo organizovali, jedan od njih je Dani netaknute prirode, znači na našu ideju, to je opština prihvatila i zdušno nam pomaže, tako da ovde kada budemo, to je termin kada se vade krompiri. A vi znate krompir koliko je dobar visočki, pre svega staroplaninski i dojkinački krompir. Znači ovde se sjati ljudi, preko 500 ljudi bude, kada bude ti dani netaknute prirode. Kada sam vas pitao za podršku lokalne samouprave, nije mi bila namera da istaknem recimo eto, njihove zasluge, već upravo zasluge vas, da sve potiče od vas u selima, od inicijative, a vi upravo imate inicijativu. Pa jeste, ja bih to isto rekao, znači opština hoće da pomogne, ali mora da vidi da postoji interesovanje, da postoji želja meštana tog sela da se na neki način razvija i ponovo rekonstruišu i kuće i videli ste da je puno kuće rekonstruisano u tom periodu, tako da imamo baš ovako, mislim, naše selo da je u ovom regionu najrazvijenije u ovom momentu. Kada već, evo, da se ponovo vratimo na uređenje doma, dobar deo poslova ste vi sami uradili, meštani. Jeste. Pripremili, stvorili osnovu, a sada stručnjaci, studenti, umetnici, tako ću reći, rade onaj deo koji je od struke. Jeste. Taj dom je faktički bio u fazi raspadanja, kao što su i sve one društvene zdanja i zgrade koje su od ranije bile napravljene, i onda mi nismo dozvolili da propadne, nego smo uradili kompletnu rekonstrukciju, tu nam je opet opština pomogla, tako da smo sanirali pre svega krov i prokišnjavanje, da to zaustavimo, onda smo kompletno zidove i sve ostalo prozore renovirali. I arhitektonski fakultet je video tu veliku mogućnost i on je sada pristupio kompletnoj rekonstrukciji sale koja će stvarno izgledati, ja mislim, fenomenalno kada bude završena. Moram da kažem, oslikavanje piroskog ćilima na podu zgrade će biti nešto posebno i molim ljude kada budemo završili da dođu i da vide, to će biti stvarno jedan neverovatan doživljaj.